Rujutro, idem se nađem sa Ninom, treba da mi da neke stvari za večeras. Malo pre sam ustala, kao što čujete po mom glasu, izgledam kao idiot. Sad sam se natekla nešto, nemam pojma, uglavnom, užasno izgledam. Šminku nemam, kao što vidite, verovatno. Outfit mi je fenomenalan, znači u trenerci sam i duksu i ne mogu da se spremam. I tako da idem sada da se nađem sa Ninom, da uzmem stvari za večeras. I pričam vam plan posle, samo da se malo razbudim, jer ne. Ćao! I znate Ninu jako dobro i vidjet ćete je tek. Došla sam da uzem čizme. Idemo se pročitamo malo, raspusti nas i ona i ja uspavala. Ja nemam ni trunku šminke, ona ima, ali... Ja sam se razminkala, ja ne ali zato mi ličim. je kosa! Ja ne ličim na čoveka, moja kosa je još fenomenalnija od juče. I grlo mi je otišlo. I Uglavnom. meni. Spremamo nešto veliko, polako, vidjet ćete. Da, idemo da se prošetamo. Kam se ja Hvala puno Butiku Hill što su mi poslali ovu kao haljinicu, tunikicu, malo veći duks, šta je? Maši za vlog. Znači, to Ćao! je Dušan, moj frizer, on uskoro otvori YouTube kanal, tako da ako da otvori, mislim, neću spojati da ovog vloga, ali kad otvori, javit ćemo vam se. Idemo da sredimo moju kosu, je bolje da ne vidite kako ja trenutno izgledam, pa vam se javljamo. Ovako se mi spremamo svaki put, tako da koga zanima, ostavit ću dole Instagram i Facebook stranicu. Pošto Dušan uvek dolazi kod mene u kuću da me trezvije, pa koga zanima može da pogleda i da zakaže, pošto meni je lično ovo mnogo lakše da mi dođe frizer kuće nego da ja idem tu sama. Izgleda da upravo mama stigla. Mama, maši za vlog! Maši za vlog! Šta? Kokice, aha. Dobro, javljamo se to. I mi se šminkamo, pravimo da ja ličim na čoveka. Se predstaviš kameri. Ćao. To je inače Bojana, ona je profesor u... Akademija Šobota. I... Možete da nam se priključite na časovima ili na nekim savetima vezano za make-up. Da, ostavit ću ja na slici i tagovaću je, pa ćete imati link, pa možete da je nađete i da vidite radove i da vidite sve o akademiji, a mi vam se javljamo kad ja budem gotova i kad budem imala obrove. I vidite kako sam lepa, gledajte šminku. Svaka čast Bojani. Meni taksi stiže za koji minut, ja idem da se spremam i idem se nađem sa Janom, Marijom i Milicom i odosmo. I mi stigle do restorana. Marija, ja ćemo se polomiti jer ona ja imamo malo višu petu, a i Milica čini Boga mi se. Boga mi, ja nisam za parovati. Znači, Jana je najbolje krenula kako smo počeli, Da. ali dobro. Ulazimo pa vam se javljamo. I mi stigle. Znate koliko ovde dobro izgleda, znači ja ne mogu vama da opišem. Da, gore su parfemi, vidite valjda. Uglavnom, znači, snimaju nas svi, svi nas slikaju. Će da obratiš, koliko mi je... Ćao ljudi, ponovo nakon par meseci, vidimo se. Mislim se vidimo na par meseci na nekim oko događajima. Kako ti se svaki bolje put je slika? savršeno. Ne znam, znači svatla i jako nemamo svatla da nam dopire mnogo dobro izgleda, ne znam na koji Ne znam, govorim. pogledam. Ljudi, ovaj put Marija ima dužan oktav mene, da li je ovo moguće? Da li je moguće da si me zavoli? Ne vidim. Ma užasno, znači radim dugački. Sad me bole ovo. Pogledaj. Objasni. Ajde ga. Javi se, Milica. Obriši kameru. Stigli smo ovdje u restoran i sali smo i imamo tri vloga odjedno. E pa vidi, radi. Pa je. Šta već Ne, ne radi. Pa ne radi, isto nam je slika. Ista nam je tuga, ista sudbina. Meni je jako veselo. Imamo tri vloga odjednom. Vrh, top. I Ana je svoj osnovan. Šta pričam, ja ne znam, ja sam samo javila. Znači, vidite mi outfit. Mnogo, jako mi se dopada, posto ću da vam pokažem. Mora Ana da mislim da ću da ustanem da vidite outfit. E, da, posto ću vam počela da snimaš. Jesam. Znači ovako, bunda je iz Sare, kombinezon je iz Manga i čizme mi je Nina uzela, ja mislim, u H&M-u. Torbica je iz Bate, čini mi se, iz Italije pre par godina i to bi bio današnji outfit za ovo. Prelepo. Ajde, doći ti mene. I ajde ja da snimim, uglavnom stigle su nam parfemi, kao što vidite. Samo je Emina i žena je presavršena, ja ne mogu ovo da opišem koliko je žena savršena. Uglavnom da, ovde su nam ovaj pića i parfem i da, pa s vama se javljamo. Pomisao na sam parfem koji kaže ja... I evo zvanično je počelo večera. Nama je stigla hrana. I da, jako je lepo stvarno. I ja sam oduševljena što sam ovdje. Nina.
Aha. Stigla nam je još hrana. Marija i ja redimo ljubavne probleme, tačnije ja se ispovedam Mariji. I ljudi, ako je neko zna nekog dobrog ljubavnog savjetnika, neka mi da. I kod astrologa. E, da, ići ću kod astrologa. Možda inače, ona tamo žena inače astrolog, a ja mnogo verujem u to i moram se tako da počne idem kod nje. Ali i fazan astrolog, bukvalno najbolji u državi, nije ono fazan kada neko bez veze. Da, biti ženu. I verujte mi, ja mnogo verujem u to, tako da jedva čekam da pitam šta imam. Idem da jedem ovo pauze. Ja. Ljudi moji, gledajte vi ovo. Ovo je savršenstvo u malom, a kad se otvori... Marija! Ljudi moji, gledajte vi ovo. Kako je ovo savršeno? Bože, gospodine. I stigla nam je hrana i pošto konobar nije vidio da nosimo dve Jane, ja ćemo bratski podeliti cijelo salatu. Ja ću da uzmem dva zaloga, ali podelit ćemo. Da, delimo. A Ruru će da ispade svinja, kao i uvek, ali nema veze. A dobra salata, možeš koliko hoćeš, da. Tako je. Idem posle se najedem kući. Možda mi dolaze Ana i duša da slavimo novu godinu. I sad ostavljamo ovaj... Sve su umastelo, mastelo mi se lijepo skoro. Da. Imamo da ostavimo ovaj poseban pečak, tako su nam rekli. Čime? Treba da ostavimo ovaj lični pečak. Što je bilo, što je bilo? Malo da slika i mene, ja se nasmeja, ona sklonila. Ne, snimam, snimam, ne slikam, snimam. Evo. Jao, ajde sad pečak plaži. Ona me lepo čekaj. Staviš, dobiš ispod ovdje. Može? Može. I imamo sedeće ruže za nas. Gde mi je Aleksandra da slikala? Hoćete stojimo, hoćete crtate, šta ćete? A vi ćete piše, daj. Pazi, mora da ne srušite se. Gde god želite, punite te rupe. Znači, gde nađeš grančicu za koju misliš da pripadaš? Znaš što hoćeš odi sa koje boje? Može crvena, samo jedna boja. Umuljaj se slobodno, ima naravno. Nije hladno za taj šor? Nije. Ne? Hvala. Ajmo, sljedeća. Te crta neka, nijedno neće sliku. Moju sliku. Uzmi odavno. Ja se stvarno izvinjavam mojima na Snapchatu, što vas danas spamujem sa hranom, ali da. I izmučili smo Aminu totalno da nas javlja za vlog svima, ali ovo, ja sam oduševljena parfemom i svime i da. Ne znam što da vam kažem, sem da i meni je Amina jedan od idola, tako da... Hvala puno, slušajte ovu lepu devojku, slušajte, ima jako lep glas. To čutim, ja? Dobro. Pa bit će jednog dana, ja? Pa bit će za par mjeseci. E, dobro. Važi, pozdravio sam si. Ćao. Ćao. I snimam Janinu hranu, pošto je moje već krenulo da se jede, zato što sam ja zaboravila da treba da je snimim i nemam memorije više. Tako da moram ovo na brzak da snimim. I došla hrana, Jana sam na vlog sa Marijinim telefonom. Marija je dobila dezert i sufle bez sladoleda, iz nepoznatog razloga, ali okej. Okay. I da, mi je kratko sam da sam uslašala do malo pre, ali dobro, nećemo o tome da pričamo. Znači izgledam top i kad jedemo ovo, krećemo i onda mi dolaze Ana i Dušan koje znam da volite da gledate. A ja vas pozdravljam pošto mislim da odavde više ništa neću snimati i divno sam se provala savršeno večer. Daj ponovi to za kameru, molim te. Pitala sam Ružu šta je ovo. Pošto vidite da ima koliko već slika. Znači, Marija mi gleda već slike od pre 6 dana. Nećemo dolazim, Ana, ajde, neću baš za vlog, da. Tako da... Ipak oni to gledaju, Marija. A to je zato... Oni isto postupno prate. Na YouTube. Stvarno? Da. Kako ti to možeš da vidiš? Pa videla sam još ranije, još pre mjesec dana. Na onom jedan... Znaš kako vidiš ko te zaprati? A? Gospod, evo im ga hotel i morat ćemo da vam prekinemo vlog i izađemo jer ja moram da idem kući spremam jer moja najbolja drugarica došla, tako da da. Ljudi, moram da vam se pohvalim, ove čizme su preudobne, znači moram da zahvalim moje stilistkinje. Ja moram da vidiš jest, ti pijunje na drugo. Šta? Ti pijunje na drugo. Tako je nama neki turci žik. Šta je ovo? Kunjiš tu ljudi, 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 ljudi
došla kad smo došle. Nema verda, snimamo room tour Marina i Janine sobe. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za... Ne smrdi, brate, ništa, ne miriš. A ne, me smrdi ništa, šta ja, ljudi, ja sve vrijeme snimam. Ju, ovdje imamo gledalo, top. Top? A, može neko do... A. Zašto ništa ne radi? Tebi je život dao sve, a tebi to malo je... Majko, vama je ble, vrati. Što će da budu dobre fotke? A. Ajde da, Marija, povučemo ovo na stranu da bi zvali nekog da nam očiste. Ljudi moji, upravo sam... Ovo ne snimaš! Kada bismo stoja. Da. Imamo sad i stolice da vratimo, zato što smo mi velike svinje. I uništili smo sve u roku 5 sati. Manje, šta 5, manje. Zato što smo 12. A dobro. Dobro, rastavili smo kad smo počeli da jedemo. I hrana postoji od 2 sata. Ja sam Ljudi, ja da molim te! Jo, majku. Ljudi, meni nije dobro. Ljudi, moraju mene sad i slikuju, zato što sam se jako dobro obukla. A Marija i ja imamo obe petu i ove čizme su presavršene. Ali bukvalno. Ima neko svetlo dobro ovdje. Ali baš da bude jako svetlo. Jer ću ja se slikam ovdje kod prozora. Evo sada ću da vam snimim Ruži i Mariju kako imaju foto session. Okej. Uuuu, perfect. Šta mi se? Još sam umorna, brate, ali... Nisam namislila fati. Ja sam nadam da ti planim celo ovu godinu. Srećno. I nekači Snapchat. Ništa. Zato je moj Snapchat privatan, nećemo da komentarišemo. Ne. E da blinc dopali. Vidite moja, da to. Sam da se Marija pripremi. Ima Jirja Nena Ruža. S blincem, tako? Ajde, probat ćemo sada ću mi nekako. Ja ću da navijem za vas dve odavde. Čekaj. Marija i Ruža. Marija, čas. Bolesna sam noga. Opa. U, brutalna je slik. Ajde, pogled. Au. Ne mogu ja njih dve. Au, Jano, da vidiš kako je slika. Pre dobro je. Au, brate, prevazišla sam sebe. Pre dobro je. Top! Top! Ovo neka druža prevazišla se. Marija, kare. Ovo je izjava, da. Oh, legla sam na nešto. I što sam rekla i kod Marije u videu, ja moje majici dolazim kući sa jastukom ispod miške. Da se mi razumemo. Ovo, inače, gospođice, a šta će vam tu majke ti kad idete sa mnom dole? No, zato što no, mene treba da snima za video. Aha. Da. Ovo, inače, već počela da me bole noge jer sam već 4-5 sati u cipelama. Pa što ja imam duplo veću platformu od tebe, gledaj. Meni su 5. 6. Ja ne znam kolike su ove, ali znam da su, da ima, sigurno. Vidi, ti šitaš štikom. Od kad? Pa ja sam, meni je kad je došla da me šminka devojka, ja sam pre toga se obukla. Znači ja imam dosta, ja sam baš dugo i sad ću da zakasnim na taksi. Zakasniš na taksi? Pa čekat će me to. Ja, znači, ja meni nije dobro. Prevodim se da mi čeka najbolji drugarici i drugu. A, već moj pasin. Drugarici ima mnogo dobro sliku, moram se slikati, ja. Vidjuši sam skinula, hvala Bogu, otpadoše mi uši, ali ja bilo su to. Ovdje sam, ovo smo dobili, mašite za kameru. Ja bih romantila. I mama ovdje sipa Coca-Cola i ne znam šta radi. Uglavnom stigla sam, štiklja sam izula, znači džime, i idem da otvorim ovo pa da vam pokažem šta sam ja to sve dobila danas. I 5 ujutru je, mi smo ovdje svi skupa. Ja... Šta? Ja... I ovaj, samo ništa, samo da vam kažem da ću vam dojaviti utiske o Emilinom parfemu i o samo što smo dobili danas. Mogu samo da kažem da je ovo bio jedan od lepših dana i da je Emina bukvalno stvarno oduševila sam se kakva žena. A mi se vidimo sutra, čim se vidim sa Janom i Marom, a ja vas ljubim puno, ću se vidim se obratiti da vas snimam. Hoćemo. Ćao. Ćao. Ljubimo vas puno i srećan svima Srpska Nova godina. A mi se vidimo sutra. Ćao!